U centru Stare Pazove, tačnije na raskrsnici ulice Kralja Petra I i Branka Radičevića kod vatrogasnog doma, dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovali putnički automobil i biciklista. Prema rečima očevidaca, vozač automobila naleteo je na ženu koja je na biciklu prelazila ulicu na mestu gde to nije obeleženo, vraćajući se iz samoposluge. Na sreću, teže povređenih u ovoj nezgodi nije bilo, iako je žena preventivno odvedena u hitnu pomoć. Policija i hitna pomoć na lice mesta stigli su odmah nakon poziva. I ovim putem apelujemo na sve vozače, bicikliste, motocikliste i pešake da obrate pažnju na sve učesnike u saobraćaju, da poštuju saobraćajne propise i pažljivo voze.